Evo i vi ste došli na preventivni pregled, a zbog čega vam je to važno? Pa ne znam, mislim da je dobro ovako da se pogleda kako je stanje. Ja imam knjižicu, imam invalidska sam penzija, tako da mi nije to problem, samo ovako štedim vreme. Nema zakazivanja, nema ništa. Zbog toga sam došao. Mislite da je ovo jedna od boljih mera koja je opšte bolnica organizovala? Pa dobro je to. Dobro je. Bilo bi dobro da i u drugim granama medicine to bude takvi pregledi.